Mi smo u okviru toga zajedno sa gradom, zajedno sa razvojnom, regionalnom razvojnom agencijom i sa vodičkom službom Kapedunom, zajedno sve to pripremili i ostaje nam samo da 16. U što većem broju se pojavimo i da obiđemo tu stazu. Zahvaljujući gradu, grad je uradio dosta na afirmaciji samog kanjona reke Đetinje. Međutim, nepoznat je taj deo iznad kanjona, jer ljudi prosto jednostavno se možda zbog tih stena i plaše se, međutim to je generacije i generacije planinara tuda prolaze, to je bezbedno i zahvaljujući opet kažem ovim nabrojanim subjektima, mi smo uspeli da to najzad očistimo i markiramo. Markiranje to znači da se obeleže ta staza i ko nekad bude išao sam, bez ikakvih problema moći će da prođe tom stazom.